Ideš na svačinje pa na glavnicu? Ne, imam Grand Paradu. Imam Grand Paradu, maco. Možeš samo još malo da nam priđe, da te bolje čujemo i vidimo. Tako je. Auto tamo, pravo pa desno. Pre ovog studija si našla, odmah si pobjegla desno. Ja bih sad volala da mogu da ti nacrtam gde se to je. Tršo, ne pitaj previše. Dole, ka sedmici ili si pre spremno? Ne, kad uđem pre. A tu si? Pre. E, dočekali smo te, evo, znači čekamo te 4 sata već. Kako si? Hvala vam što ste me, što ste me sačekali i žao mi je što nisam mogli pre da radimo intervju, nisam znala da ste. Prvo te pitamo kako si. Super, hvala na pitanju. Kako ste vi? Radim. Znači, dobro si posle svega što se izdešavalo. Nećemo da okolišamo, odmah ćemo da krenemo znači, sa temom koja se desila. Ajde da krenemo prvo od te emisije sporne koja se desila i kako si se osjećala u studiju dok si bila još tamo, tog momenta kad je sve to trajalo i negde si se tog momenta već zapitala šta ja tražim ovde ili... Pa prvo da se razumemo, emisija nije bila sporna, ta emisija traje godinama. I stvarno je gledanost te emisije ogromna. Da sam bila iznenađena, nisam bila iznenađena, jer ja apsolutno znam šta od nje mogu da očekujem od voditeljke koja vodi tu emisiju i koja je inače autor te emisije. Ono što je mene iznenadilo je cenzura, tačnije moj odgovor koji je bio sklonjen i sečen, shvatite kako god, a ostavljeno ni njeno pitanje, gde se aludira na to da su pevačice nisko moralne ili eventualno, ne znam, neinteligentne i tako dalje, gde se kadrira moje lice i ja ostajem nema, mislim. A nisam bila... Kakav je bio tvoj odgovor? Pa moj odgovor je bio da predrasuda promiskuitetnog ponašanja ima svuda i da to nije usko povezano sa profesijom kojom se bavite. A što na to isekla? Ima i među voditeljima, tako je. I među advokatima, i novinarima. I među novinarima. Ali definitivno smatram da to nije povezano sa profesijom kojom se bavite. I onda je to pitanje ostavljeno, a moj odgovor je sklonjen. I to je... zvučalo jako loše, tačno izgledalo je kao da se ja prečutno slažem sa time što je ona konstatovala, jer to nije ni pitanje, nego je to neko novinarsko trik pitanje sa odgovorom. Eto i zato sam ja reagovala. Inače, mnogo drugo sam navikla i šta još da dodam, ne bih zaista više komentarišem. Ali ja moram još nešto da te pitam, jeste se vi čula, jesi joj rekla što si to isekla ženo, šta se desilo, jesi tražila objašnjenje direktno od nje? Ili si samo to okačila i označila je na storiju? Nema potrebe da tražim objašnjenje, jer dobila sam objašnjenje da je bilo toliko sirovog materijala koji nije mogao da stane u 70 minuta, ali moj iole zdrav razum mi kaže da ako ima previše materijala i ako skloniš odgovor, sklonit ćeš i pitanje. Tako je. Ako ne budeš sklonio pitanje, znači da ti namere nisu časne. Na ko ti je dao to objašnjenje? Ja. Samo sebi. Rekla si da si eto tim svojim odgovorom podržala sve svoje koleginice. Da li si ti dobila podršku od njih nakon svega što se desilo? Pa jesam, apsolutno, ali ja stvarno nisam ni tražila neku... Ja stvarno nisam tražila podršku, ničiju podršku. Jednostavno, znate kako, 12 godina se profesionalno bavim ovim poslom. I gde god da sam gostovala, svakog pevača, voditelj dočeka i uvažava onako kako treba. Zamislite kada bi svaki voditelj pozvao nekog pevača ili javnu ličnost da bi ga ponižavao. Mislim, to je stvarno van svake pameti. Ja to nisam doživjela do tada. I to je meni stvarno, to nisam mogla da... dopustim da ispadne tako i da prođe tako i da se moj odgovor seče i da bude onako kako neko osmislio, a ne kako sam ja u stvari mislila i kako smatram da jeste. A da li si nakon ovog reagovanja postala nepoželjna na Pink televiziji? Da, ja sam koliko znam i koliko sam čula zabranjena na Pinku. Je li te kontaktirao neko? Moj menadžer me je kontaktirao, da. Kontaktirali su ga sa Pinka, da on meni prenese da sam ja zabranjena. Međutim,
Meni je jako žao zbog toga, iz razloga jer ja koliko sam Grandovo dete, toliko sam i Pinkovo dete. Ja sam se takmičila u Zvezdama Granda, koji se tada emitovao na Pinku. I ja sam jako zahvalna devojka i nikada ne mogu da zaboravim lepe stvari koje je neko učinio za mene, pogotovo Pink i Grand, naravno. Tako da, apsolutno stojim iza toga da nikada ništa loše nisam rekla protiv Pinka i da jako poštujem Željka i Milicu, ali što se tiče voditeljke emisije u kojoj sam gostovala i u kojoj se desilo to što se desilo, zaista, zaista stojim čvrsto iza svake svoje izgovorene reči. I da mogu da vratim vreme, opet bi sve isto rekla. Dobro, misliš da je ona uticala na tu zabranu ili šta je u pitanju? Ne zanima me. To me stvarno ne zanima. A ti si inače i Pinkovo dete, u smislu bila si u njihovom realitiju, naravno, podigla gledanost, naravno, bila pobednica Farme. Naravno. Tako da, ono... Mislim... Naravno, ja imam odličan odnos, mislim... Imaš kredibilitet kad je Pink u pitanju da to tako ne urade? Tako je. Meni je jako žao zato što volim Željka i Milicu, a ja sam tip, ja sam neko ko kada pogreši, meni nije problem da kažem izvini ili da kažem da pogrešila sam tu i tu iz razloga ja sam bila nepromišljena ili nisam razmislila kako treba. Međutim, što se ove situacije tiče, smatram da nigde nisam pogrešila, ali čula sam se sa Milicom takođe i to mi je jako drago. Šta ti vam rekla? Ne mogu da vam kažem šta mi je rekla, ali uglavnom, eto, nije ništa strašno, poenta je, eto, da sam ja takva i držim do sebe i ne mogu da dozvolim da neko koristi svoju autorsku emisiju kako bi ponižavao druge pevače, javne ličnosti ili lečio neke svoje frustracije kroz svoju autorsku emisiju umjesto da angažuje neko stručno lice i da svoje probleme reši na neku drugu stranu. Dakle, zamislite, kada bi svi mi, svako od nas ima neki problem, ja imam problem, ti imaš problem, i zamisli neko ti da autorsku emisiju, da ti zoveš svoj goste i maltretiraš i ponižavaš i time lečiš svoje komplekse, to je katastrofa. Ali ja ovo što sam rekla ne govorim protiv Pinka. Jasne. Ja govorim samo onako kako jeste što se tiče ovaj voditeljke, što se tiče dotične emisije. Ne bih više dužila. Ali dobro, još nešto da, da ti kažem. Oh my god, evo ga gospodin sa Pinka, ali ja sam zabranjena, tako da... Javno mnjenje je inače stalo uz tebe, i ljudi, i publika, da. I negde su te podržali. Kako to komentarišeš? Nekako, svi su na tvojoj strani, publika, gledaoci, ljudi na društvenim mrežama... Ljudi na mojoj odnosno, strani, odnosno shvatili su poentu. Tako je, ja tako mislim je, da ljudima preko glave ponižavanja i te neke tog nekog stereotipa i tih nekih tema gde stvarno nema šta da prokomentarišeš da su muškarci ovakvi, da su žene ovakve. Ako ti smatraš da je brak dobar, onda ti si nepoželjen u toj emisiji. Ako ti smatraš da si dobra devojka ili da ne taktiziraš, pa zašto si došla? Mislim, nisi trebala uopšte da dođeš. Mm-hmm. I tako dalje, ta neki stav. Da, znači nije se poklopio tvoj stav i onda jednostavno, si... Jednostavno, ali ja sam se uvek, mislim, ja se odazivam isključivo iz poštovanja prema Pinku, to jest odazivala sam se iz poštovanja prema Pinku i prema Željku i Milici. Sad si ti zvanično kao Jelena Karleuša zabranjena na Pinku. To ne u meni. A zanima me, šta misliš, koliko će to trajati? Jel imaš neku predstavu koliko će trajati ta zabrana ili... Nemam komentar. Ja volim Pink i navijam da ta zabrana, da se što pre završi. Eto, 2-3 nedelje. To je okej. 2-3 nedelje. Dobro. Najavila si bila ulogu u jednoj seriji, da li možeš da namatri još sada o kom se projektu radi ili bar da nam nešto malo nagovesti? Ne mogu još uvek zato što su mi danas javili da je moja pesma završena koju sam otpevala, tači da je ražno završen. I nakon ove emisije tačijem još jednu, idem do studija da čujem i prvo želim da budem sigurna da je sve kako treba, pa tek onda da ne javljam, ali... Tako da, ne mogu da... Katarina, kako si provela dan zaljubljenih i da li generalno obeležavaš šta je? 14. februar, jel? Da. Sa drugaricama, Darica iz Marbelje, moja najbolja drugarica iz detinjstva, inače iz Leskovca, koja živi u Španiji, sa još jednom drugaricom, tako da smo sve tri bile zajedno i bilo nam je super, super.
i bilo mi je baš. Evo, neki od vaših kolega i koleginica iz strane odlučuju se za ta privatna, intimna venčanja. Mene zanima koji si ti tip, šta više voliš, kako bi ti organizovala za sebe? Verujem, ja nikada nisam razmišljala o venčanjima i nikada nisam nešto maštala pretjerano o venčanici i tako to, ali maštam o porodici. Želim porodicu i želim decu i želim želim jedan normalan odnos bez tog nekog preterivanja poput ceremonija, venčanja, ovoga, onoga, novinara, pompe i tako dalje. Jednostavno želim da ja budem ispunjena i da sebi ostvarim ono što eto, što godina vam je željka. To sebi želim. A kako se boriš sa predrasudama? O? Ne razumem. Pa predrasude, eto, generalno sada smo pričali o pevačicama, da nisu inteligentne, da nisu moralne. Aha. Eto, kako se boriti sa tim? Pa ne treba se boriti protiv toga. Zato što smo mi svi manje ili više puni predrasuda, naravno, neko manje, neko više. Ja kada bavim se ovim poslom, što znači da apsolutno sam spremna na raznorazne komentare, kako pozitivne, tako i negativne, i ujedno se nosim dobro i sa pozitivnim, verujem mi, još bolje sa negativnim komentarima. Dakle, meni to ništa ne smeta, zato što sam svesna sebe, svesna sam toga kakav sam čovek, šta sam uradila, šta sam postigla i kako je moja suština. Tako da nečije mišljenje negativno mene ne može nikako da poremeti. Dotakli smo se sad venčanja, a ne možemo da te ne pitamo kako je Kija reagovala na slobinu venčanja. Pitala bih te, pošto divno izgledaš, znamo da treniraš, pratimo sve na Instagramu, koliko dnevno u stvari vremena provodiš u teretani, nedeljno i da li ti muškarci prilaze tamo? Veruj mi, nisam trenirala 2 meseca, evo vratila sam se prošle nedelje i da, kačila storije na Instagramu kao neku motivaciju da bi sebe motivisala da nastavim tako tim tempom. Što se tiče prilaska jačeg pola, pa i nemaju neku priliku jer ja ne izlazim. Ovo je baš teško izlazim. Uglavnom, da. A mislim i u teretani, jel probaju da ti, ne znam, dohvate neki tedi, da ti malo pripomognu ili ti više dižeš i od njih? Da. Mislim da sam veći muškarac od nekih muškaraca koji iz benča, ne znam koliko dižu, kako god. Ali ne, šalim na stranu, imam svog ličnog trenera, tako da pored njega mi ne treba niko. Ne treba niko da mi pomaže. Hvala Katarina. Odlično. Ja sam samo hteo da konstatujem još nešto. Reci mod. Ja kad te vidim sad ovako, gledam ti slike na Instagramu, ti si ista. Znači, nema fejkiranja, nema... Puno puta sam se pitao, šta je ova žena uradila sa sobom, izgleda fantastično, izgleda Hvala. Jako lepo, da li je neki Photoshop, sad vidim da nije. Hvala. Jesi srećna kad vidiš da ljudi potvrde tu sliku, da si to ti zapravo, da tu nema operacija previše ovoga? E, iskreno, ja mislim da mene kamera ne voli i stalno kad se slikam gledam da ovako gledam u objektiv pravo, zato što ako sam ovako malo iz profila... A znaš kako ti je lep taj profil? Odličan. Sad kad si se okrenula, odličan je, tako da... Pričam o licu. Pričam o licu i onda nos mi nekako ispadne veći i smatram da sam lepša uživo, ali dobro, nema veze, nemam nikakav problem sa tim i nemam problem sa tim i da obradim fotku u Photoshopu, ali ništa preterano. Dakle, ne volim da prepravim da to izgleda do te mere da se ne prepozna koja je... Kao virtualna ličnost da ispadne. Kao virtualna ličnost. Neke tvoje koleginice bukvalno prave virtualne ličnosti. Osobe koje ne postoje. Negde sam videla, molim vas, da li mogu da angažujem fotografa neke pevačice da mi tako sredi život? Tako je, tako je, tako je. Tako je. A ja te znam deseta godina. Ako znate ko je da ga... Tako da nije, promenila si se dosta, ali stvarno na onako sve sa merom i sve kako treba. Tako hvala ti. Hvala ti puno. Pa, što se kaže, sazrela. Mislim, tako je, vreme, bravo, 30. Mislim, 20, 29. 30. vrele slede. Nemoj da mi dodeš godine. 32. maco. Oho, bravo. 32. Kažem ja.